U Srbiji sela nekada su bila velika, lepa, puna stanovnika. Danas mnogo od njih su prazne. Pitali smo vas da li biste živeli na selu. Evo što ste nam vi odgovorili. Da li biste živeli na selu? I zašto? Na selu? Pa ne bih trenutno. Možda dok sam bio mlađi, sad već imam posao, porodicu. Tako da je sad to malo imaginarno. Ne bih sad po stare dane. Mnogo je mirnije, manje je gužva. Lepše se živi, opuštenije, čist vazduh. Bih i ne bih. Da sam mlađi i bih. A ovako u gradu moraš kod lekara, ovo ono i tako. A selu je dobro, ja sam voleo sad. Ja sam sa sela došao. Da li biste živjeli na selu? I zašto? Ne bi. Zašto? Pa ne imam naviku. Mada bi rado otišla malo da vidim, ali idem povremeno, ali ne bi živjela na selu. Zato što mi je težak život, eto zato. Pa živim na selu. U selu Komandre živim. Pa dobro, to je urbano selo. I? Pa volim tamo, lepo mi je. Imam kuću, imam dvorište. Pa ne znam, možda i bih, nemam pojma. Lepše, čistije vazduh, ja sam sad u penziji, pa bi mi prosto prijalo da budem na selu i da moj unuk dođe da bude sa mnom i da se družimo i eto tako nekako. Volela bih na kraju, volela bih. Pa zavisi od uslova. O, komunikacije i ostalo, radno mesto i tako dalje i tako dalje. Šta bi radio na selu? Znači ako ne može, zavisi koje je selo, nije isto u Banatu, recimo i na Pešteru. Hvala najljepše. Statistika. Od skoro 5000 sela u Srbiji, 1200 je u fazi nestajanja. 50 sela danas je potpuno prazno. 85 ima manje od 10 stanovnika. I dok mnogi se sela beže u grad, ima i oni koji se sela uopšte ne stide, koji žele da u njima nastave život. Jedna od njih je i naša današnja gošća. Zove se Anđelija Rogić, aktuelna Miss Srbije. Rođena je u selu Gorjani kod Užica. Tamo želi i da živi dobro jutro i dobrodošla i hvala što si ovde. I sa nama je profesor dr. Milovan Mitrović. On je potpredsednik odbora za selo Srpske akademije nauka. Dobro jutro, profesore, i hvala vam što ste došli. Dobro jutro, profesore, već podmako dan. Za nas jutro, nema veze. Kada su, profesore, počeli da odumiru sela u Srbiji i zašto? To je važno i pitanje. Pa slušajte, to je jedan stari proces koji se ubrzava na jedan paradoksalan način. Što god se više vreme, što god više vreme odmiče, taj proces se sve više ubrzava i onda imamo jednu vrstu maltene vrtloga demografskog. Ali su ga usporili negde na svetu, su ga usporili? Usporavaju, to je proces koji je inače civilizacijski proces, vezan za urbanizaciju, koja prati industrializaciju. Ona je, taj proces kod nas ubrzavan u vreme takozvanog socijalističkog i komunističkog onog unapređenja društva i proglašenja one udarničke industrializacije u kojoj su ljudi koji nisu hteli ni težili da odu sa sela skoro bili prinuđavani raznoraznim merama, ne samo ekonomske politike, nego uglavnom politike u užem smislu reči, dakle ideološkim pritiskom da napuštaju sela. Ali je li tačan podatak da je od 1950. do 2000. iz sela u gradove prešlo oko 8 miliona ljudi? Taj proces je kod nas bio među najbržima u Evropi. U Evropi svakako najbrži, a Boga mi i u svetu nije tako brzog procesa bilo. On je naravno usporen posljednjih možda nekoliko decenija, kao što su i svi drugi procesi usporeni. Dakle, došlo je do dezindustrializacije i onda samim tim su neki ljudi morali da se zadrže u selu ili su neki čak morali da se vrate da bi preživali u selu. Kako su to rešili u svetu? U Evropi, da li su to rešili tako što do svakog sela vodi najmoderniji put i najmodernija železnica, pa ljudi nemaju potrebu da žive u gradu jer mogu do svog posla da dođu veoma brzo i veoma komotno. U Americi su u sred sela u Kanzasu koja izgledaju kao i naša sela, ako ne i gore, napravili fabrike. I to fabrike aviona. Pa valjda znate da između nas i tih razvijenih zemalja postoje ogromne razlike. Ne samo u tome, nego i u svemu drugome. Ovo inače je jedan težak proces. Znate, ono što seljaci sami znaju, ona elementarna mudrost kaže, što ode nizvodno, ne vraća se uzvodno. Ili druga jedna uzrečica kaže, selo hvali, lepo je, ovako kako je bilo nekad, nikad nije bilo ni lako,
ni toliko lepo živjeti u selu. Mnogi su živjeli u selu jer nisu drugih uslova za egzistenciju imali. Čim su se te druge mogućnosti otvorile, masa je u svim društvima ove civilizacije, a to je zapadna civilizacija, nahrli u gradove. I to je problem te civilizacije. Da, koje podatke sad imamo od vašeg odbora? Imamo sad ovu, na pragu smo takozvane postindustrijske civilizacije, informatičke civilizacije. Ona daje neku šansu da se ljudi zadrže na nekim prostorima. Ja sam recimo preno 25 godina u svom udžbeniku jednom za srednje škole napisao treba prenositi budućnost koja je tek već bila tad počela. Mi smo tu budućnost suspendovali i sad ponovo o njoj govorimo, ali smo izgubili ogromno vreme. Dakle, ne treba prenositi ljude, nego informacije. Ako ovako brzo prenosite informacije, naravno informacije koje menjaju način života ljudi, onda je moguće da se neko zadrži u selu, pa da živi civilizovanim, pristojnim načinom života. Međutim, već su mlade generacije otišle, vitalno stanovništvo otišlo i to je sad teško vratiti. Dakle, podaci koje smo dobili od vašeg kolege, gospodina profesora Gulana, koji je i član odbora za selo Srpske akademije nauka i umetnosti, dakle, u 1034 sela u Srbiji ima manje od 100 stanovnika. U selima se nalazi 50.000 praznih kuća, a na 150.000 piše da u njima trenutno niko ne živi. U 2/3 sela nema ambulante. 400 sela nema prodavnicu nijednu. 500 sela nema asfaltirane pristupne puteve i odsečeni su od sveta. To je ovo čemu je pričao Srđan. 2000 sela nema poštu. 173 škole imaju samo jednog učenika. Onda 230 sela nema osnovnu školu. 73% sela nema dom kulture ni biblioteku. Jesu ovo glavni i vitalni razlozi? Pazite, to su podaci koji su uopšte poznati. Inače, ja sam 2015. napravio jednu studiju za statistički zavod u kojoj su ti podaci ne samo analizirani, nego sam pokušao da govorim o različitim modelima agrarne i politike takozvanog ruralnog razvoja, razvoja seoskih sredina za te razne tipove sela. Jedno je kad imate selo koje je već umrlo. Vi ne možete ga vaskrsnuti sad na racionalan način. Mada se i s njegovim resursima može nešto učiniti. Jasno. Ali nešto drugo. Postoje ova nestajuća sela. To su ta 10.034 sela je po posljednjem popisu registrovano. Umeđuvremeno i više tih sela. To su sela ispod 100 stanovnika. Ili recimo, imate sela koja nestaju, ali su još uvek održiva. Šta to znači? To znači, postoji još vitalni elementi te socijalne strukture. Je li to znači da kad bi neko uložio u to selo, to selo bi moglo da opstane? Naravno, to bi značilo. Moglo bi se ponešto zadržati tu. Dakle, šta je problem sa našom politikom? Inače, u svim sektorima, a u ovom posebno, da mi pričamo o oživljavanju umrlih sela, a ne spašavamo ono što je još živo. Dakle, ono što je živo odumire. To treba prvo spasavati. Sa druge strane imamo ljude prognane i u Oluji, dosta izbjeglica naših ljudi iz bivše Jugoslavije koji živi dalje po kolektivnim centrima, pa ne, u veoma slušajte, lošim uslovima. Da li je moguće da im država ponudi i spasi sela na taj način? Znate, te izbjeglice, prvo priča za izbjeglice, je posebna priča, ne znam koliko je za ovaj format, za ovu priliku, ali mi smo jedan pristup imali sa izbjeglicama koji su došli iz Sirije, iz Afganistana i tako dalje, te smo dočekali, malte ne. A ovi koji su iz ovih bivših jugoslovenskih republika dolazili u Srbiju su prinuđavani da idu tamo ili ovamo mimo svoje volje i to naravno nije prošlo. A nisu hteli? Pa nisu hteli, ko će da ode na selo sad? Dakle, na selo može da se vrati samo onaj ko nema nikakvu perspektivu van sela. To je opšte pravilo. Anđelija ima ogromnu perspektivu. Dakle, pevač tamo iz vašeg kraja kaže da je moje selo lepše od Pariza. A vama su vrata Pariza otvorena i Londona, i da se vi pojavite na Manhattanu, stao bi saobraćaj tamo. Vi to znate. A vi maštate o vašim Gorjanima kod Dušica. Pa ja se vraćam svojim korenima, odakle sam i uopšte i krenula. I kao što ste vi rekli, slažem se sa vama, da treba da se sačuvaju ta sela koja polako izumiru i da se mladi vraćaju u njih. To je moja neka misija i cilj. Ja imam želju da se vratim. Jer kako? Šta da radite? Šta vam je želja? Prvo, ajde da krenemo od toga selo Gorjani kod Užica, koliko ono ima stanovnika? Oko 250 stanovnika. Mi se nalazimo na 10 km od Užica, što znači da smo jako blizu tog grada, ali
masovno su mladi, stari od mene generacije i moje, odlaze radi školovanja, jer u Užice ne postoji, nema veliki univerzitetski centar da bi mogli svi da se... A u školu ste svi išli u Užice, ja? Ja sam osnovnu školu završila u susednom selu Krvavci, srednju sam završila u Užicu i na fakultet sam došla u Beograd. U Beograd, da. I šta je ideja, dakle, odnosno ne ideja, nego šta je želja? Dakle, kada se pomene taj put tvoj, dakle, išla si iz sela u malo veći grad i onda si došla u najveći, u metropolu, u Beograd. I onda su ti se otvorila vrata, što kaže Srđan, da možeš da živiš u bilo kojoj zemlji na svetu zbog posla kojim se baviš. A ti želiš da se u stvari vratiš u svoje selo i šta tamo da radiš? Moja želja, jer se školujem još od srednje škole za vaspitača, jeste da prvo vratim mlade u svoje selo i da otvorim vrtić kako bi im bilo lakše da uopšte žive. Jer sela, kao što ste rekli po statistici, nemaju biblioteke, nemaju škole, vrtiće nemaju. Nema dece. Nema dece, da. Ali ima dece tamo u vašem kraju? U vašem kraju ima dece? Ima, za sada ima, dok naravno ne stasaju da krenu na fakultete i onda je već problem da li će se vratiti. Znači ima potrebe za vrtićem? Da. Vi ste to prepoznali kao poslovnu šansu, sada ste ovde na fakultetu, završavate, završava. Kako ide? Vrlo dobro. Odlično, super, čestitamo. Mogu li da pomognem ja njoj da odgovorim na ovo pitanje, kad smo već zajedno, da onda zajedno odgovorimo na jedno teško pitanje. Ovo je ko kvadratura kruga, ovo je nemoguća misija, ovo je nešto što, za što treba mnogo i pameti. Ali ovo dobra ideja. I pameti, i volje, i snage, i moći, i tako dalje. Dakle, mi u ovom odboru za selo Akademije nauka pokušavamo da vidimo koja su rešenja racionalna, ono što nauka kaže, koja su realna, to isto tako nauka mora da kaže, i da na neki način posredom između onih koji hoće i mogu. Jer vam se ovo dopada? Ona hoće, naravno, ja vam kažem kako ona može najviše da pomogne toj ostvarenju te svoje ideje. Ona je jedna sad medijska ličnost, medijski atraktivna ličnost, dakle, mlada osoba koja bi u jednom marketingu, koji bi recimo, za rađanje, podizanje dece, brigu o deci, brigu o ženama u selu. Žene su ključ opstanka, pre svega sela, svega što teško opstaje, žene su ključ za... Angažujte je, angažujte, dajte joj posao odmah. Ne, pa slušajte. Naravno, ali slušajte, nije zadatak odbora za naučnog odbora za selo da pravi marketing, nego na neki način za one koji se u društvu bave raznim aspektima usmeravanja društvenih procesa, da im kaže kako bi moglo, a ako oni hoće, ako su zainteresovani, onda bi trebali tako da rade. Uglavnom su ti zapadni, zapadna uglavnom razvijena društva, nude dobre modele. Mi ne možemo to kopirati, ali možemo... Ali objasnite nam zašto mi želimo kada idemo u Italiju, u Francusku, u, ne znam, u Englesku, više želimo da posetimo i bolji su hoteli, i bolji su restorani po selima, nego što su u metropolama. Zašto je skuplje u inostranstvu ići na selo nego u centar grada? Zato što je lepše na selu, ali onome ko ne živi na selu, znate, nego onima što dolaze iz grada kojima je grada povrh glave, te gužve. Pa svima nam je grada povrh glave, ali ne idemo... Ali niko se ne vraća i neće se ni vraćati, ne možemo to ni očekivati, nije to realno. Šta je to što je lepo u vašem selu, a šta vašim Gorjanima nedostaje? Nedostaje im ambulanta, nedostaje im recimo crkva, gde bi se ljudi više skupljali, nedostaje im jedan... Gde se leče ljudi? Gde idu kod lekara? Idu obližno u Sevojno, što je tu blizu, tu ima ambulanta. Dobro, ali relativno blizu Sevojno je opet, ima dosta da se ide, mora kolima da se ide. Pa da, jedno desetak minuta. Da. Po meni nekako nedostaje taj... Putevi kakvi su? Posao pre svega. Posao pre svega u selu. Ranije je selo bilo poznato po poljoprivredi jer ima jako dobru zemlju, ali sada, nažalost, zbog svega što se dešava u zemlji, to opada i ljudi odlaze u veće gradove, a na pijacama se pojavljaju više uvozna... Šta uglavnom proizvode ljudi? Od svega pomalo ili su se specijalizirali za određene? Od svega pomalo, ali mi smo poznat kraj po malini. Da. Poznati smo i po krompiru i po kukuruzu, sve ono što je neophodno. A šta, sad je jeftinije to iz Kine uvesti nego...
i pa, kupovati nego proizvoditi. Izgleda zato što ljudi ne žele više toliko da se bave tom organskom hranom, ono što u stvari treba, da znamo što smo pojeli. A vaše šta proizvode, šta imate tamo? Ja, nažalost, nemam ništa od toga, ali komšije imaju sve što treba. Da li biste, recimo, razmišljate o nekoj budućnosti? Dakle, danas ste u Beogradu, vidite sve čari života u ovom velikom gradu, ali i sve nedostatke. Dakle, da li biste voleli da vašu decu odgajate u Gorjanima i da odrastu u selu u kome ste vi odrasli? Naravno. Biste, jel? Ne samo lično za moje selo, ali za svaku manju sredinu mislim da je kvalitetnije za decu da tu odrastaju, jer pruža im prvo više za igru. Mm-hmm. Mogu da budu uvek na svežem vazduhu. Zdravije mogu da, je. Da, zdravije za njih. I mogu da, pošto se ja zalažem eto za to kao vaspitač, da sama istražuju prirodi, da sama uči. Mm-hmm. Jer to u gradu nije im baš pristupačno. Kada naravno, u igraonicama jeste. Kada vidite dva deteta, da li možete da odmah pretpostavite samo kad ih vidite koje dete odrasta u gradu, a koje na selu i na osnovu čega? Pa na osnovu te stegnutosti. Deca iz grada su nekako stegnuta, uplašena su, dok su iz sela možda malo opuštenije i lakše se snalaze u nekim određenim situacijama. Ja to znam po sebi. Ja sam najviše u Beograd došla da studiram da bih se osamostalila i da bih nekako izgradila i sebe kao drugačiju ličnost. Da, sve, o svemu ovome kada se priča, onda zaista, ne o svemu, o bilo kojoj temi kada se priča, kada se dovoljno medijski na njoj poradi, onda može da postane interesantna. Ali treba animirati, osim medijski, da ljude to zainteresuje kao priča, treba animirati ljude koji su realne, malo mlađi od recimo tebe da ostanu tamo. Treba im reći, čekajte, završite ovde srednju školu i nemojte da ostanete u Užicu da živite ili nemojte da idete u Beograd. Ili završite fakultet u Beogradu pa se vratite ovde da živite. Kako to uraditi? Meni to mi zvuči kao potpuna nepoznanica. Nemojte je pitati, ne može vam ona odgovoriti na ta pitanja. Zašto to je, ne može? Znate zašto? Ne može zato što stvari sistemski postavljene tako da potpuno destimulišu ovakve osobe. Pa dobro, ali vidite da ona ima želju. Pa ona ima želju, te će želja pusta biti, znate. Ona prvo nije mogla da se afirmiše dok ne ode iz sela. Ali i bit će zaista pusta ako vi kažete da će ta želja biti pusta. Ne, slušajte. Kad otvorite mogućnost, realne mogućnosti, pristojne egzistencije ljudima u određenim sredinama, oni u te sredine idu. Kao što idu iz države u neku drugu državu gde ne mogu da, jer su završili fakultete pa ne mogu da dobiju posao. Jer Čekaj, imaju... da vi ste u odboru za selo, a potpuno ste sa, ne, molim vas. Negativni ste ne, za ne, temu. naprotiv, jako je neozbiljno. Ako se stvari svedu na neke primere koji su izuzeci koji potvrđuju statistička pravila. Statistika kažu da, dakle, jedna lasta ne čini proleće. Jednu devojku koja želi uzeti na televiziju i napraviti priču od toga. To je neodgovorno u ovakvoj situaciji. Ali zar vam ona nije se naša sela povod? Realno da, nalaze? Znate šta? Zar vam ova devojka, ova lepa devojka, zašto niste, ajde da prihvatimo. Državu ne. I da ona mora... Ne, ko da pritisne državu? Pa vi ste srpska kadena nauka. Ajde se dogovorimo za raspravu koja bi trebala bar jedan sat vremena o tome. Zašto se recimo sad donosi zakon kojim se, ili uredba, nije zakon, uredba vladi na kojom se daje poljoprivredno zemljište na korišćenje ljudima koji mogu da uplate, ne znam, 500.000 evra na 30 godina i svake godine dolaže po svakom hektaru toliko i toliko, da pitamo ko će ta, da, ko će moći to da uzme. I slušajte da vam kažem, putu, vrtiću, čujte sad. I sad, čitav niz poljoprivrednika koji nema ćerku koja je mis Srbije, nego završava srednju poljoprivrednu školu i zaposlila bi se tu. I tata ima 20 hektara zemlje u Banatu, ali ne može sa 20 hektara zemlje da bude konkurentan na tržištu koje je otvoreno tržište za poljoprivredne proizvode, krajnje neodgovorno. Pa onda krompir ne može da se prodaje jer dolazi jeftinije, onda maline dolaze jeftinije. Pa znam, ali pošto je to sve dolazi... tako, ajmo onda i nju da, i ne, njoj ne, da kažemo, ne vraćaj se u selo. Nemojmo jednu lepu, sjajnu, plemenitu tako ideju, je, pa o tome plemenitu radi. Ideju da gurnemo u kontekst u kojem će ona da sagori. Koje je rešenje? Dajte rešenje. Znate koje je rešenje? Rešenje je, ajmo na medijima. Vi ste Srpska akademija, na medijima, akademija poziva.
ministarstvo okuplja sve stručne ljude, institute za agroekonomiku, poljoprivredne fakultete i ostale. Niko neće da čuje šta bi moglo da se uradi, kako bi moglo da se uradi, gde bi moglo da se uradi, pa da bude najracionalnije, koje efekte da postignemo, ne da stignemo i prestignemo u Ameriku, nego da postignemo ono što realno možemo da postignemo. Zašto ne bi prestigli? Zašto ne bi prestigli? Ma nemojte biti neozbiljni sad, da prestignemo Ameriku. To su koji ovi što su hteli da pobede Ameriku u ratu. Ne, nego mi treba da uradimo ono što možemo. Umiru nam sela koja su, imaju održivost, koja su perspektivna. Ljudi koji su završili poljoprivredni fakultet su nezaposleni, poljoprivredne škole se ukidaju. Je li ovo kad čujete, ovo znate, stimuliše? To jako destimuliše. Primer koji bi želala pa da naravno, znate, ja želim. Ja sam moje imanje. Odakle ste vi? Gde ste ja sam iz okoline Lazarevca i imam 10 hektara zemlje. Pokušavam da primenim to. Moju decu nagovaram, privodim, ali znate šta, da nisam bio u prilici da svaki višak novca koji se imam uložim u to. Odavno bi to bilo zaraslo u korov, jer se uopšte ne isplati to raditi. Delo, zvučite kao da se ne sluša glas Srpske akademije. Naravno, pa zar vi mislite da se sluša? Jer mi mislimo da vi kad nešto kažete, tad stane vreme da mi saslušamo i da je svaki vaš predlog kao zbir plod razmišljanja najpametnijih ljudi koje ovde imamo je najbolje rešenje. Vi znate što se pameti tiče. Što se pameti tiče, Dekart je još kazao da je pamet najpravednije raspoređena stvar na svetu. Niko se ne žali da mu fali pameti, fali mu novca, fali mu moći, fali mu vlasti, ovoga ili onoga. Svi se zato, svi misle za sebe da su najpametniji. Prema tome, nije nam ovde reč o najpametnijim ljudima, nego nečemu oko čega postoji apsolutna saglasnost oko elementarnih stvari, koje reforme bi trebalo, recimo, izvesti u Srbiji, da bi se, recimo, zemljište racionalnije koristilo, da bi se vode racionalnije koristile, da bi agrarna struktura se promenila tako da bude konkurencija. Ma postoje na papiru rešenja koje niko neće da vidi ni da čuje. To samo studenti na poljoprivrednim fakultetima, drugim fakultetima uče za ispit. Mi smo razgovor zamislili potpuno drugačije. E pa vidim ja kako ste vi zamislili razgovor. Pošaljemo lepu poruku mladim ljudima da se ugledaju na ovu lepu devojku. Ma slušajte, još jedna stvar. Ja vidim ovu vašu emisiju gde šaljete devojke da tamo žene neke momke po Srbiji. To isto... Ima je neka emisija koja je... Ma dobro, ste vi to gledali. Stvarno, pustite to, nije to uopšte ni važno. Ajde, pitajte devojku da li bi se udala za nekog seljaka. Zašto da ne? Malo pre rekla da vi... Ajde da se opkladimo. I ako bude, to će biti jedna i to će biti neki seljak. Neki seljak koji je... Šta? Idealni primjer. Šta je vas to toliko razočarilo? Ne, realnost nije me ništa... Nemojte, opet me ne razumete. Ja uopšte nisam razočaran, naprotiv. Ja sam očajan zato što se neke stvari koje mogu da se urade, da ne koštaju mnogo. Znate, samo jednu stvar. Onoliko koliko plaćate za neko bilo kakvo radno mesto, bilo gde u nekom gradu, sad nekom stranom investitoru. 5 puta, 8 puta manje ako date nekom poljoprivredniku. Sve to potpuno jasno, ali mi želimo da vi budete ta institucija koja će nama da pomogne, da realizujemo. I mi želimo, ali kad zovemo premijera, kad zovemo predsednika, kad zovemo ministra poljoprivrede, da mu to kažemo, on se ne pojavljuje. Jer ako to čuje, pa radi suprotno, onda ovako kad te ne čuje, on se poziva na to da je dobio glasove, da je veliki broj glasova dobio zato što se suprotstavio Hrvatima, muslimanima, Rusima, ovome ili onome, i onda prodaje iz poljoprivrednog zemljište koje po ustavu ne može se prodaje. Jer to je najveći problem. To je ogroman problem. Da se prodaje poljoprivredno zemljište. To su strukturni problemi. To nije problem u njenom selu zato što tamo nema poljoprivredno zemljište. Vi govorite o Vojvodini. Pa naravno, gde su ogromne parcele. Drugi je problem, zato vam kažem, nije ista priča, tu neko reče od ovih ljudi, zavisi koje je selo. Ista priča, zamislite da je selo udaljeno, recimo, 30 km, 40, 50 od grada. Da li bi devojka htela?
Da li bi pričali isto ovakvu priču? Da. Dakle, to su mnogo važne razlike i krajnje neodgovorno svoditi priču ozbiljnu na nekoliko lepih primjera koji zapravo... Ali moramo da pričamo o lepim primjerima. Slušajte, mi imamo... Znači, moramo da pričamo o divnim primjerima. Ja hoću da nas pohvali divnu mladu devojku koja je rešila da se vrati na selo i da otvori vrtić. Pohvaljujemo strašno, ali znate šta smo mi pohvaljivali još? Pohvaljujemo sela. Dakle, to je jedan od modela, pošto nas ne sluša ova vlast, uopšte nas ne sluša. Na koje vas je vlast slušala? Nijedna vlast ne sluša. Onda kažem ovako, ljudi, ne uzdajte se u se i u svoje kljuse, saberite se sami. I to, mi ćemo vam kazati kako, a vi sami se organizujte u zadruge, organizujte se u udruženja, vršite pritisak, ne dozvoljavajte, pa pritisak prvo vrište na svog seoskog odbornika. Ali đavola, nema on odbornika seoskog, to je stranački čovjek, kojeg je stranka postavila u politika. Sve je politika. Dakle, ili pritisni poslanik, ali nije on njegov poslanik. Da, ali opisali smo politiku, a to nam nije bio cilj. Dakle, ili agrarna politika je politika, dragi moji. Da, to vas zovemo onda za drugi termin i upravo ćemo na ovu temu da pričamo. Ajde, ako hoćete da se o tome dogovorimo, zato sam došao. Da li je zaključak da Srpska akademija nauka i umetnosti ne može da se izbori s ovim problemom, jer ne može da se bori s političarima? Ne, to je vulgarizovanje i pojednostavljanje. Stvari. Pa to ste rekli sad. Ma nisam to rekao. Izvini, momak. Ja sam rekao ovako. Rekao sam ovako. Nauka se ne sluša. Dobro. Nauka se ne sluša. Vi, prvi predlog koji sam, recimo, ja imam to napisano, ako hoćete mogu vam dam i da pročitate. Dobro, da li zaključak možda bude da nauka mora da se sluša? Nauka, slušajte, ne. Nauku treba znati šta nauka kaže. Pa onda, ako znaš a hoćeš i možeš, onda postoji verovatnoća da ne napraviš katastrofalnu grešku, jer znaš kako je drugi grešio, kako je racionalno, kako je... Ja mislim da vas i vaše znanje ne koriste dovoljno koliko bi trebalo. Dakle, ne iskorišćavaju vas. A mi završavamo ovaj razgovor ovom lepom pričom. Koji je vaš zaključak ovog razgovora? Pa ja ostajem pri svome da ću da se vratim, jer selo zaista mnogo pruža. Meni je dosta pružio. Mi imamo jedno udruženje Zavičaj. To je kulturno-umetničko društvo u kome ja igram. I mi se trudimo se da održimo tu našu tradiciju i kulturu. I na taj način... Sve je sjajno. Sve to treba. Na taj način privlačimo i ostavljamo da nam sela ne izumiru. Jer mi imamo 5 sela koje su se zajedno udružili i deca igraju i... Svi smo tu, da. I kogod ode na stranu na fakultet, evo, meni je sad u nedelju, nam je bio koncert godišnji i svi studenti su se skupili i došli su. I uvek se skupljamo. Ja sam neko koji ide vrlo često kući, na svakih 7 do 10 dana i zaista volim da odem. I obično idu te priče da kada studenti odu sa strane, možda prvu godinu dolaze aktivno, posle toga više ne dolaze. Ja sam neko koja, evo, već 4 godine aktivno dolazi svojoj kući i ne stidim se toga. I potpuno ste rešeni, da. Hvala puno. Ajde, prinesite uredniku vi svome ideju da napravimo jedan tim marketinški u koji će i biti Liona. Evo, sve ste preneli. Ništa se ne brinite. Tu smo srđeni. Ja, sve smo shvatili. I da guramo zajedno s vama, da pođete s nama po selima. Mi ćemo da vas podržimo, naravno. Pa kao što smo uradili. A da vidite, kako se stvarno radi, ako se hoće ozbiljno raditi o tome. Hvala na gostovanje. Dejana Đukić, novinarka magazina Hello. Da vidimo o čemu vi pišete.